noć me zovu ulice. Ja nigde ne izlazim, grade moj. Zgadila mi ljubav život sve, grade moj. Ni ti nisi isti, poslednje, poslednje. Lagala je, grade, da voli bolane samo mene i samo ću. Osmehuje, dok srce je očekuje, svud oko mene barovi, u njima srećni parovi, grade moj. Zgadila mi ljubav život sve, grade moj. Ni ti nisi isti, poslednje, poslednje. Dobrodošli u nedeljno popodne televizije Pink. Na moje veliko zadovoljstvo, danas ćemo najaviti dva sjajna koncerta koje se održavaju 8. marta, ali naši gosti, naravno, s obzirom da su prebukirani ovi koncerti, najavit će i neke nove datume. Čim vidite Sašu Matića, znaćete o čemu je reč. Veliki aplauz, Saša, zdravo, dobro mi došao. Hvala lepo, bolje vas našao. Sale, arena već puna. Arena je rasprodata u rekordnom roku, znači mjesec dana pred koncert, nema više ni jedne karte. Da li je moguće, stvarno? I prosto da bi bili svi zadovoljni, onda sam rešio da sviram i 9. marta u Sava centru, to sam morao. Sjajno, dakle, 9. evo, mi ti se ti zahvaljujemo, znači 9. marta možemo da dođemo kod tebe. U svakom slučaju, 8. marta, također u centru Sava, bit će koncert Amadeusa. Zdravo, Aco, dobro mi došao. Dobar dan, dobar dan. Tako, 8. marta, Amadeus posle koliko dve godine, posle Ade Ciganlije, pravi koncert u Sava centru. Svi piju, zašto Sava centar? Jednostavno, ta dvorana nam je ostala u sećanju još kad smo pratili Željka Samerlića 2000. godine.
zatim naš prvi slični koncert 2011. i evo sada 2014. Biće to jedan spektakl pirotehnika. Tamo će ostati 9. iza Sašu, je li tako to zvučenje? Pa ne znam sale, ako sale nije završio, možda ostane, da. Ako zapali, da ne bude nekih probena. Dobro. Idemo na ručak posle emisije pa ćemo se dogovoriti. Dogovorimo se. Evo, ovdje se uvijek slapaju dobri dogovori. Najavili smo dva koncerta koji naravno će obeležiti dan žena, bar u Beogradu. A sada da predstavim i sjajne dame koje su danas sa nama. Sa moje leve strane, blizu srcu, moja draga Suzana Mančić. Zdravo, dobro mi došla. Nadam se da sam pored tvog srca uvek. Uvek, i to nećemo reći koliko godina, ali važno da si danas i tu sa nama u emisiji. Sa zadovoljstvom. Svakako obećava jedno dobro raspoloženje. Žao mi što ne mogu da najavim svoj solistički koncert za 8. mart, ali eto, bar mogu da biram gde ću da odem i šta da slušam. Evo, ja verujem da je i to dobar izbor. Sa moje desne strane, Milica Pavlović. Malo dalje. Malo, nije. Malo dalje, ali bliže meni. E, si dobro, dobro došla. Danas ćemo uživati, je li tako, u tvojoj pesmi. Da, kao i dobro, uvek. Lepo si raspoložena, stigla sve. Kada nisam bila. Uvek si dobro raspoložena, pogotovo kad je ovako dobra ekipa sa nama u studiju. Sa nama, po prvi put u emisiji, udata Slađa. Zdravo, Slađa, čestitam. Zdravo, dobro, Slađo, kako je u braku? Da. Sjajno, psihički se sjajno osjećam. Evo, mi moramo da otkrijemo gledalcima, ali zaista anegdotu. Suzane i ja smo se spremale u šminkirnici, ušla je Slađo u jednom trenutku. Nas dve smo pričale nešto o promjeni vremena, dijetama i o tome kako to sve psihički podnosimo. Ušla je Slađa, ja sam je čestitala srdačno, poželjela naravno dugi srećan brak, mnogo dece, i kako sam se okrenula prema Suzani, nastavila sam razgovor i rekla, kako se psihički osjećaš? Na što bi Slađa rekla, pa zašto, samo sam 7 dana udata. Pa ja sam rekla, dobro. Ništa se nije specijalno promijenilo, da. Ali hvala na pozivu i drago mi je što sam ovako sa sjajnim gostima danas u emisiji. Da. To je bolje danas da pitaš se da dužim stažu. Dobro, Sali, kako se osjećaš psihički? Odlično. Odlično. Evo, veliki aplauz. Evo šta je pravi muškarac. Boga mi, ima još kandidata koje mogu da pitam kako se psihički osjećaju jer su dugo u braku, ali za nama je naravno i Kaća Grujić. Zdravo, Kaća. Dobro mi došla. Drago mi je da ćemo danas uživati u tvojoj novoj pesmi. Tako je. Oporavak je prošao. Savršeno traje, sve u redu. Sve je prošlo, tako da sada nastavljamo sa nastupima. E, odlično, i da se družimo u našim emisijama. Tako. Sa nama je i mlada dama, je li tako, Nani? Zdravo, dobrodošla. Bolje vas našla. Zdravo svima. Danas uživamo u vašem duetu, a ja se uskoro nadam da ćeš i bez strica da počneš da dolaziš u emisiju. Tako i ja se nadam, ove godine će doći sa u i to ti je želja, nek ti se ostvari, je li tako? Gorene, zdravo, dobro došao, psihički si dobro, koliko brojiš? Psihički, vrhunski. Odlično, hvala na pitanju. Odlično, koliko godina braka iza tebe? 13. Nezgodna cifra. Nezgodna cifra, ja se nadam da ćemo razgovoriti. Hoću. U svakom slučaju, danas uživamo u vašem duetu, nadam se da ćeš nam biti nešto pevati od OK Benda. Pa hoćemo, nešto ćemo otpevati, pa će Malena doći, ona učila je sad put, zna tačno da je zgrada, autoput skretanje, jeste, tako da će sasvim. Više ne treba pratnje, jel tako, i podrška, ja mislim da će... Ne treba i vozač. Da, uskoro će ona početi tebe da vodi na nastupe. Pa ja se nadam. Bio bi red. Bio bi red. Ćeš biti ovako tolerantna i dobra? Pa biću. Ipak je on uz mene od početka, tako da i on je tolerantan i dobro gura sve ovo, tako da biću ja. E, dobro, držimo te za reč. U svakom slučaju provjerit ćemo za koju godinu, a sa nama i Nemanja. Danas uživamo u novoj pesmi. Zdravo, Nemanja, dobrodošao. Bravo, ja. Bolje vas našao, pozdrav tebi, gledalci, mi nismo se odavno videli, stvarno. Psihički si dobro. Psihički odlično, fizički i psihički. Ništa se ne menja. Dobro je. Bračno stanje. Bračno stanje, super, ali za 15 dana će biti 2 godine, tako da... Devojčice, ali ovo, kakav se rasti. Super je, Maša raste, fantastične. Znači, sve je pod kontrolom. Ti se onda najbolje osjećaš. Da. Onda se najbolje, psihički se najbolje osjeća, da. To smo zaboravili da kažemo. Evo, pre nego što naravno počnemo da uživamo u sjajnim pesmama, pre svega Saše Matića. Saša, odlučio si se za Arenu, koliko te dugo u Beogradu nije bilo? Mislim, otprilike svi znaju, ali ajde da ponovimo. Odlučio sam se za Arenu prosto zato što je ove godine 15 godina moje karijere. Čestitamo. Ja slavim jedan mali
jubilej, pa ovo je bilo sad 15 godina, pa idemo narednih 15, pa opet 15, to vidjet ćemo dokle ćemo trajati, jel? Ali odlučio sam se za arenu iz prostog razloga što sam ja uvijek želeo da sviram u areni i to mi je uvijek bio izazov, tako da je prosto sa ovim posljednjim albumom došao moment da se ta moja želja ostvari, jel? I odlučio sam da to bude 8. mart, da podelim sa vama, pošto je to vaš dan, jel, dan žena, da podelim sa vama taj moj jubilej i da vi naravno sa vašim boljim polovinama budete na koncertu, jel tako? A s obzirom da sam ja sve moje pesme posvetio ženama, onda je to lep spoj. Ja slavim svoj dan, vi slavite vaš dan. A evo, lepo rečeno. Ali dobro, ako žene dođu i same, nećeš se buniti. Ne, naravno. Naravno, jel? Naravno. Naravno, nemaš neku statistiku da li će biti više žene ili muškaraca kada je prodaje karata pa, u pitanju? Ja pozivam podjednako sve, ali s obzirom da je na mojim nastupima pravilo da je više žena, ja mislim da će ovaj put tako isto biti. E, dobro. Oprošteno je što će za 8. mart provesti veče u areni, ali ne znam kako će da se opredele. Morat će jedan deo žena i da ode i kod Amadeusa. Pa, i vas, je, Boga mi žene vole. Da, pa, tako je, mislim, ali ono što je sigurno da će svi posle i Saletovog koncerta i našeg svijeku da se osjećamo malo pozitivnije, lepše, nasmijanije. Jer vjerujem da će u areni biti stvarno veliki spektakl kao i u Sava centru. Mi spremamo veliku količinu i pirotehnike, bit će jedno 40-ak motora, motoristi iz Noćnih vukova. Tako da spremamo jedan lep spektakl kao i Sale, vidjet ćemo. Na sceni? Na sceni, na sceni, da, wow. Da, da. Mislim, to je jedan to performans koji Sale nije viđen. Dobro. Ali, kažem, opet, poenta je da se svi, jednostavno, posle tih koncerata osjećamo malo bolje, lepše, ustanemo srećniji i nastavimo dalje. Dobro, ajde da vidimo i ulepšate nama taj 8. mart, jel tako? Pa to je poenta u stvari, da vi žene, jer vi ste naravno... Mi smo naravno tu da gledamo, a da vi uživate i da se sutra dan osjećate lepo i srećno. Tako, tako. To smo razumeli. E, dobro. E, sada da moram da pitam Milicu. Milice, pretpostavljam da je kod tebe radno, jel tako? Pa da. Ovoliko koliko sam malo, da kažem, na sceni za početak, sasvim sam zadovoljna. Mhm. Dobro, ono što je bitno, a to je da je nova pesma tu, je li tako? Jeste, La Fiesta izašla, pravimo dobru zabavu, to je najbitnije. Publika je uvek nasmijena, uvek dobro raspoložena i kada su oni takvi, kako bih ja se osjećala drugačije? Pa ne znam, to ćemo vidjeti na Vrućoj stolici danas, kako ćeš se osjećati. Znači, ja sam tamo, znala sam. Vidimo, naravno, da li će nešto biti intrigantno i interesantno, to ću prepustiti tvojim kolegama. I evo na samom početku emisije da vam kažem da je generalni sponsor G132+. A sada je vreme da najavim sljedeću muzičku numeru. Yeah.
Vi da obeležite ovaj neki vaš jubilej? Pa valjalo bi. Pa valjalo bi, ali to slušamo. Sad smo nešto pričali, mislim da je ovo bila 18. ili 19. nova godina koju smo svirali zajedno. Tako da leti ovo vreme. Ja se nadam da ćemo svirati nešto ove godine. Ja mislim da će to biti Sava Centar. Završavamo album u... Prvobitno je bio plan negdje u maju da sviramo. Ali ćemo pomeriti to malo na jesen kad izađe album, pa ćemo onda malo i zasvirati kod kuće, da. Da, dobro, držimo te za reč, ali ja običam se ove godine, stvarno je vreme, nema razloga. Ja u maju idem za Ameriku, zato su prolongirali. A je li, da bi mogli da imaju prostore i da im dođe ta, naravno, ženska publika. Dobro, Sale, 8. si, je li tako, to je 9. u centru Sava, ali te čeka i važan koncert u Zagrebu, je li tako? Da, 21. maja sviram u Zagrebačkoj dvorani Vatroslavoj Sinski. I radojem se tom koncertu, to je prvi veći koncert posle Beograda. Ja sam svirao već Zagrebačku Cibonu i bilo je sjajno i bio sam sad u Lisinskom na koncertu povodom godišnjice smrti Kemala Montena. I super mi je se svidala i dvorana, i zvuk, i ljudi, intimna atmosfera, fina, tako da se baš radio na tom koncertu. Dobro, i posle toga ideš joj tako u Ameriku? Pre. Idem pa se vraćam tamo negdje ono. A dobro, Gorane, zapamti raspored pa nađi neki prostor onda za meno ili za centar sam. Organizovat ću. Organizovat ćete. Dobro, pre nego što krenemo, naravno se družimo u našoj emisiji, da pričamo, pevamo, neko će možda ići i na vruću stolicu. Evo, mi smo pripremili, evo malo da se podsjetimo nekih velikih Sašinih hitova, ali ovog puta neće im pevati Saša, naravno, nego naši dragi gosti. Sa nama je sjajan bend, Nešo, zdravo, dobrodošao, veliki aplauz za vas. A s obzirom da u studiju imamo, naravno, sjajne pevače, ja verujem da kad krenu neki taktovi, da Sašine pesme znaju svi. Da imam pravo na još jednu želju, na onu koju zovu posljednju. Po prvi put ja znao bi što želim, ja želeo bih nju. Da imam pravo na još jedan poziv, ispovest pred Bogom posljednju. Ja znam i koga bi da zovem, ja poznao bih nju. Kažem, bila si mi sve, nisam znao, tada sam da znam. Kad prava ljubav jednom zakazni, druge neće doći nikada. Dao bih joj srce svoje, neka ima srce dva. Samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. Zakasni. Dao bih joj srce svoje, neka ima srce dva. Samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. A doj ne bi to oči, isti takvi bili mi. Videla mi onda ne bi, kada ljubav zakasni. Da kažem, Sale. Ne, jedna stvar koju ja mnogo volim, ja se nadam da... Jednu stvar koju mi sviramo redko kada promašujemo se. Ja sam svestan da je kraj, ostajemo jedno drugom stranci. Budi tu večeras, svoju ruku meni daj, jer od sutra
na njih idu lanci. Ne odlazi, spusti kofer, sve ti nije tu. Sačekaj, sve ti nije stalo. Ponesi ovu moju suzu poslednju. Ne ostani, ostani još malo. Samo ovu noć, pa da plačem ovo jutra. Želja mi je to, lakše bit će mi sa to. Da se sentimo, jer nas neće biti sutra. Sutra moje sve, negde odnosiš sa sobom. Bravo za majstora Nevenicu. Slađo, šta ću zapravo sa Saveta? Pogledi tvoj srce načinje, iz iskustva znam to tako počinje. A kada jedno počne, ja se ne znajem i nikada se ne gajem. Šta mi to treba, šta će reći sve? Svi ovde znaju da sam se uzem. A kada nešto počne, ja ne prestajem i nikada se ne gajem. Oh, ajde leči me. Oh, još noća slobodan sam. Oh, sutra ženim se rozmarin. Već nosim na reperu. U džepu mi urvana jolina. Ne ruci se što pet minuta kasni. Ako se kraj tebe uspava rozmarin, već nosim na reperu. U džepu mi urbana jojda. Ne ruci se što pet minuta kasni. Ako se kraj tebe uspava. Ipak sam bila prva. Bravo, naravno, za Slađu. Sale, ko će biti gosti na koncertu? Ja neću sigurno. Ove pesme. Ja mislim da ćete svi biti, s obzirom kako ste dobro otpevali. Ne, to ću ostaviti kao iznenađenje. Neću otkrivati goste, ali vidimo se 8. marta u Areni, pa ćete znati sve. A zašto su pevači uvijek tako tajanstveni kada su na koncerte i nikad nekako ko su gosti? On je svakako prodao sve karte, tako da možeš reći slobodno ko su ti gosti. Da ne bude kao zbog gostiju. Da, da. Ti si sve prodao otkad ikad, čoveče. Slobodno kaže ko su ti gosti. Slobodno bar jednog otkri ili jednu gošću. Jednu. Pa bit će dame svakako. A, Slađo, znači ima šansu? Nemam šansu, pošto radim te večeri, ali nisam nešto pevala. Nisam se pokazala, šalim se. Dakle, bit će samo dame, jel tako? Samo dame. Samo dame. Samo dame, dobro. Mi ćemo do kraja emisije da pokušamo da saznamo. Suzana, imaš neku pretpostavku ko će biti ta dama? Recimo Tijana Davčević. A? Ne. Tijana će biti na koncertu, ali... Ali u loži. Severina. Severina, dobro, tu je bio i dobar duet, dobro, Milica. Milica je namazana. Lepa Brena, dobro. U svakom slučaju, bit će pregršt lepih dama, to sam sigurno obećavaš. Tako da, eto pravog razloga i da ta muška populacija poseti koncert. Naravno. E, dobro. E, sada lepo smo na neki način zaokružili ovu priču oko Saletovog koncerta. Sad je vreme, Sale, da nam ispričaš 2-3 dobra vica, pa da nastavimo dalje se družimo. Mislim, mnogo si mi se uozbiljio. Ajde, jedan za početak. Ajde. Otvorio moj grill preko puta banke i sad peče pljeskavice. I krenulo mu i odlično, idem u to sve i dolazi i Haso i kaže, Mujo,
bi mi mogao posuditi malo para, kaže, neko sa škripcu i to, kaže, znaš, kaže, ja kad sam ovo otvarao, kaže, govorio sam s ovima iz banke da oni ne peku pljeskavice, ja da ne pozemljujem pare. Dobro, već će biti smeha na tvom koncertu, jesi planirao nešto da napraviš neki performans ili samo pevanje? Biće, što se tiče arene, biće dobra svirka, dobra energija, dobri gosti, ono, bit ćemo svi na visini zadatka. Možda bude malo smeha u Sava centru, 9. jer smo tu malo intimniji, pa onda možemo lepo da razmenimo par nekih anegdota ili viceva, jel? A u areni, pa možda bude i u areni, vidjet ćemo kako nas ponese atmosfera. Kako vas ponese atmosfera. Dobro, evo, publika, zaista ne znam šta da kažu, osim da podržimo jednim velikim aplauzom ovaj veliki konkurs koji će obeležiti 15 godina, znači, Sašinog rada. A sada da se malo i posvetimo ženama, je li tako? Milice, 8. mart, je li ti znači nešto kao datum u životu ili je svaki dan za tebe važan? I osjećaš se kao da je svaki dan 8. mart? 8. marta sam na koncertu Saše Matića. Dobro, znači bit ćeš gošće, a sad smo saznali smo Suzene. Gošće iz lože. Iz publike, da podržam. Dobro. Ovo je sa mojom dragom koleginicom Aleksandru Burgu. Šta bi? Ovo, pravo se publici. Ulaži. Dobro ste. Mić je pao! Znači, studiju nastala pometnja kad si došla, nešto, te radi, mikrofon ne radi, bubice, kače, sve, slučajnost. Verujem da je slučajnost. Ja ne verujem da je slučajnost, da Suzana može da potvrdi, a i Kaća, jesmo videli svojim očima. Da. E sad reci mi, kako ti to tako deluješ na muškarci, šta se dešava? Ne znam, pa, ja nekako mislim da ne delujem jer sam sama. Ali ako ovako nastave da padaju, bit će zanimljivo u nekom narednom periodu. Naravno, pozdrav za našeg Tonca koji je divan, da, kačanje bubice zaista promašio vrata. Ali, evo, Suzano, moram da pitam. Suzana, šta to znači tako lepa žena sama? Jesi imala takve periode u životu? Pa imala sam jedno dan, dva. Ovo je onako najiskrenije. Da, pa eto, onda prođe kriza, jel? Napravi se red, ono, znaš. I uvek nešto probereš, manje ili više uspešno, ali život mi je u veselju prošao, moram da kažem. Da, evo, vidiš. I zato volim 8. mart. Dobro. Tako je. Dobro, pa Kaća, ti si, hvala Bogu, sada u srećnoj vezi, tako? Ljubav traje i cveta. Traje već godinu dana, tako da je sve kako treba. Ne bi ja tu mnogo hvalila da, ne daj Bože, izbaksuziram nešto. Da se ne uobrazi. Pomerite se smesto svi. Nema mnogo da ga hvališ da se ne uobrazi. Da kažem, sve ide kako treba. Sve je kako treba, dobro. Pa jel razumeš onda Milicu što je ovako dugo sama? Ne. I što ne može da nađe momka? Ne. Ne. Neće ona. Neće ona. Mislila sam da je Kaća na mojoj strani. Ne znam što je sa svojim delom. Ne znam, samo znači. Ja jesam, zato kažem. Neće ona. Ali dobro, možda i tako bolje. Bolje da ne pravi mnogo greška u životu. Kao ja ili neki. Ili neki drugi, da. Dobro, Suzana, jesi pravila greške? Pa naravno da jesam. A mi nije krivo uopšte. Ne, ja? Ali uopšte mi nije krivo. Bilo je zabavno, bilo je sadržajno. Jeste, na greškama sam učila, jel? Svojim sobstvenim. Džaba ti da učiš na tuđim greškama. Mislim, to tuđe su tuđe, ali moje su, brate. Ne raskidi mi deo mene. Ali zaista je jako lepo kada žena je tako hrabro. I zaista iskreno voli da priča o svojim uspešnim, neuspešnim ljubavima, a ti si krajnje otvorena. I evo, Goran uživa u tvojim pričama i prosto se divi kao kod smeka. Žene uglavnom vole da kriju, jel? I Suzana je jedna od najljepših žena koju ova zemlja ikada imala. Ja srećam, hvala. Ne, to je istina. Tako da ne sumnjam, a sigurno te greške i ti pogrešni izbori su sastavni deo života. To je prosto tako. Slušaj, niko nije savršen. Upravo tako. Zamisli da su mi još i izbori bili perfektni. Bilo bi mi dosadno, u stvari. A i vama bi bilo dosadno sa mnom. Dobro, kada su izbori u pitanju, onda svakako moram da pitam
pitam je slađu, došao je brak, je li tako? Kad su izbori pitanski. Kad su izbori glasala. Ne, ti si se već odlučila i glasala za svog supruga. Jeste, glasala sam i Boga mi dobro sam izglasala. Jeste, ja? Ne bih ja tu ništa menjala. Dobro, koliko ste bili zajedno? Pa, Boga mi 4,5 godine puno. Pa dobro, vi ste to sve lepo učvrstili. Jeste, jeste. Ti si sve to testirala i to je to. Sve je to kako treba. Sve je to baš, kako treba. Da. Vidim da se Sale smeje, ali ne znam zašto. Ja želim da to ostane tako. Dok, zato se smeje. Pa naravno. Pa hoće, sigurno. Ali dobro, Suzana, kada si bila mlađa posebno, evo što kaže Goran, zaista i dan danas važiš za jednu od najlepših žena. Pa je li to prednost ili manak? Ajde više, nemoj da urekne. Dobro, ajde, dobro, poželjna. Ajde da kažem poželjna. Poželjna, to je fina reč, tako je. I sad, kako ove mlade devojke koje su zaista atraktivne, lepe, poznate. Pa evo, pogledaj. Pogledaj samo sve u studio prelepih dama. Tako je. Da su same. A sve češće su same. Pa ja ne znam, muškarci, šta je s vama? Dobro, vi ste oženjeni, da. Svi ste tamo oženjeni. Gde su ove što su slobodni? Ne znam, evo, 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 u publici, imamo jednog u publici. Imate to vidu. Znaš šta, ili one mnogo biraju, da. Ili oni mnogo zakeraju. Da. Nešto tu nije u redu. Nešto tu nije u redu. Nemanja, dobro, ti si sveže oženjena, ali si prošao da ostaje tako u svom momačkom životu. Da. Šta je problem kod lepih žena? Nije mu ta tema. Ne, nešto ne bih, nešto nisi, psihički nisi. Ja sam nije blizam pospan, ova kiša utiče na mene. Šta je, koje pitanje bilo, jesi zvijem? Zašto su lepe žene same u današnje vreme? Šta misliš, Leo, da pitaš mene ko su gosti na koncertu da skratim ovu? Možda bi mogli. Lepo, pa ne, ali... nešto, ili nešto mnogo, pa lepo si rekli, zahteva ili ovi mnogo biraju, ili svoji plaše, ili one nešto hoće što u stvari... More hoće one. Ja ne znam, možda misli da više zaslužuju, onda. Pa nešto, pa mislim ima tu svega i svačega, tako da... Pa možda i bolje tako malo same, pa posle da ne bolje. Prave, da nemoj toliko grešaka što kaže Katarina malo pre. Ne znam, sve to individualno, zaista. Sve je individualno. Devojke, udajte se na vreme. To da. Na vreme se udajte, hvatajte, ne dajte im zahom. Samo što ne znamo šta je, morate da kažete, precizite šta je vreme. Dobro, mogu brzo da se razvedete. Pošto je nekad vreme bilo 24, sada je 34, tako da. Pa evo, moja čerka hoće da se udaje, ima 23 godine. I mene su prvo džigerice bolele, joj, kako će tako mlada. A onda mi svi govore, pa si normalna, nek se uda, kad će posle. Tako da... U stvari, ko je tu, tu je, ako je prilika dobra, ako je čovek odgovarajući, pa brate, udajte se, ženite se, pa zar ne? Pa tu pravila nema uopšte. Pa nema pravila, ako je naišao pravi, naravno. Tako je. Ali po meni, rano. Pa i meni je rano, ali eto. Šta je po tebi pravo vreme, da? Pa ne, stvarno su se pomenuli granice. Ja sam se oženio s 33 godine i ujutru kad sam ustao i kad sam idu u burmu... Poranio sam, ozbiljno, ali mislim da... Poranio sam, 33. Poranio sam, još jedno desetak i to. Dobro, i šta bi doživio za tih još deseta godina? Šao na stranu, pre tri banke ništa. Pre tri banke, dobro, ti si prešao 33. Šta misliš da si propustio što si se oženio s 33, a ne sa 40? Šalim se, ja sam na vreme se oženio. Psihički si dobro, jel? Ali ranije nikako, psihički sam odličan. Ali to 23, 24, 5 godina mislim da rano. Za ženu ili za muškarca? Ako najde pravi, ako je ogromna ljubav, ako je priča, naravno to ne treba. Pa niko i ne radi to bez ogromne ljubavi. Mislim, svi misle da je pravi. Misliš. Svi misle da je pravi i da je vreme. I ne postoji što ste vi rekli, ne postoji nikako. Ti si tek u braku nedelju dana, ne vredi priča. Ne vredi. A ne, zaista ne postoji nikako grišenje. Nisi kompetent. Nisi kompetent. Ko će da kaže kad je vreme? Slađo reci, molim te. Ko je taj ko će da kaže kad je vreme? Devojka je osetila potrebu za ti. Mama, tata. Ma kako da ne. Mama nije rekla ništa. Mame i tate, niko. Ni ja ih nisam slušala. Eto. Da. A evo, a ono što kaže malo pre Milica i upravo je, oni čekaju da napune neke određene godine da bi nekoga oženili, a mi dotle čamite. Je znate vi onaj vic kad je kad čamite same. Jo jadno, znači. Je znate vi vic. Evo Sale spremio vic. Ajde na tu temu, jel? Jeste na tu temu. Crnogorac ima 60 godina i nikad se nije ženio. Da. Ima oca živog koji ima 90 godina i ceo život čeka da se sin oženi, međutim sin nikako. I u 60 on reši da ocu ispuni želju, kaže tata ja bi se ženio, eto, našao sam.
mladu, jel? I sad Čale sav srećan, sve u redu, i svadba je taj dan, i mladoženja mladu prenosi preko praga. Sa 60 godina? Sa 60 godina. O, fino. A tata sedi i gleda i kaže, mlada, da je sreće, da te danas iznosim, one, da te iznosim. Dobro, to je znači... Ovo je zosnovan. Ovo je zosnovan bilo. Nadam se da ovakvih, naravno, neće biti viceva na koncertu za 8. mart kod Saše, ali to i jeste problem. Ili su devojke rano udaju, ili evo imaju problem kao Milica. Pa dobro, i Milica, pa i o njoj je rano isto. Ma ona mlada. Sad ste mi se vi okomili na Milicu. Nisam se okomila na Milicu, nego hoću da nađem razlog. Hoću da nađem razlog zašto Milica je sama. I svaki put kad dođe kod mene emisiju i kaže se nešto desilo lepo, ona ništa. Ne, posle... Ona možda malo i lagi. Posle ove emisije Milica 100% u arenu dolazi sa frajerom. Ajde, i svoje. Zdravo mi, već imam plus jedan Aleksandru Milica. Milica. Slušaj, to me sjeća, dobar je marketinški potez, ali stvarno verujete da nas sam. Da, ja verujem. I svi je sažaljevamo. Evo, i moj kući, ali... Čekaj, Mara bi to stani. Nije lepo reći nekome da laže. A ne, ne kaže da lažiš. Pogotovo u društvu. I to je marketinški trik. Misliš da je marketinški trik? Kaća, šta ti misliš? Pa ne znam, pošto nikada nisu uslikali s muškarcem, niti videli, ne verujem da može toliko da krije. A sada, da bi mi malo podigli atmosferu i rastavili ovako dobrom duhu, naravno sa nama je, kao što znate, Neša. Pretpostavljam da ste probali sa njim i krećemo na našu muzičku igru. Jeste voljni malo da živo pevamo u emisiji? Dobro, može, ja se odmaram za... ja ne mogu više. Da, nemoj, molim te, ti moraš da pokažeš da imaš raspon glasa kakav god hoćeš. Nešo, da li si probao sa pevačem? Nemanja, izvoli, hoćemo na podijum ili hoćemo... Ajmo, gore. To nije gre, pustite mene da platim ce, jer vi ste meni jedini dom. Drugovi moji, hvala za to, jer vi ste meni jedini dom. Drugovi moji, hvala za to. Uzmite dušu, uzmite sve, moj život nije život bez nje. U samom kazu proći će vola, ozimljen veći ostaće to. Uzmite dušu, uzmite sve, moj život nije život bez nje. U samom kazu proći će vola, ožiljak reši, ostaće to. Ukrešću te jednog dana iz svog tako lijepog stana, odvešću te u svoj skromni dom. Ni bogatstvo, ni sreću ja ti nuditi neću, ali ljubav ćeš naći u srcu moj. Odvešću te putem svojim, da poljub se s tobom brojim, da ti vatre svoga srca dam. Ako ti nećeš ti, ako ti ne želiš to, i dalje ja ću biti sam. Ti živiš u oblacima mala, i do tebe ne dopire moj glas. I ljubav još nikom nisi dala, ti ne slutiš kakva sreća.
sreća čeka nas. Ti živiš u oblacima bijelim, dođi bliže da čuješ pjesmu tu. I s tobom bi želio da dijelim one male radosti u snu, one male radosti u snu. Reći ću ti nešto sasvim lično, nisi nikad čuo ništa tome slično. Reći ću ti svake reči dve, odkače te i bez obraze. Jer mi smo isto generacija i preko nam je inspiracija. I isto želja i inspiracija i to je dobra kombinacija. Ma baš me briga, da li imaš love, ja zbog love ne prodajem slove. Mi da možda imaš curu drugu, ispala je već u prvom krugu. Zavedi me, odredi me, povedi me, da ludujem, jej, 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 jej. Grada veče bada, tvoje usne čokolada. I sve što mi radiš sada, sve mi se baš dopada. Kao ti šarmere neodoljive, takvi sebe vole najviše. Uvijek uvlađeni ti ne stvarno pravi mamici, jer mama ipak zna najbolje. Baš takvog sam ja čekala, da zavrtim u klopom nogama. Nimalo neću želiti, ako ćeš bez mene plakati. Prokleto je sve što je od tebe, imaš reći najslađe, al fali ti još tisuću jedna boja za mene. Jer takve kao ti ja provalim za tre, da se ne opene. Sam ja da je ljubav Bog, dok mi nije Bog tebe poslao. Od tog dana sve kreće na bolje, srećo dobar dan, tugo na polje. Hej, o kako te ludo, ludo volim, moje najdraže, najbolja sam tebi kad je najteže. Želi glaci smile, ništa vetar ne peče, u mom srcu tuga više, tako ne pleše. Sviraj! Mislila sam ja da je ljubav grek, sve šta neće da je mrazi led. Kad ti čudak led, sve se okreće, usred zime mi stiže proleće. Hej, o kako te ludo, ludo voli, moje najdraže, najbolja sam tebi da je najdraže. Želi klanci svila, ništa nekad ne neže, u mom srcu. Hey!
posluša moje snove, moju sreću, ja sam samo tebi dala. Sad je kasno da se kajem što sam srce poslušala. Ostavljena ja, nema mi koga. Ostavi me, ljubav moja, neću drugoga. Ostavljena ja, nema mi koga. Ostavi me, ljubav moja, neću drugoga. Vi ste sjajni, a sada, evo, ako možete svi zajedno da mi otpevate jednu od najljepših Sašinih pesama koje volimo da slušamo, posebno kada su nama najdražima, je li tako, rođendani, poklonite mi nju za rođendan. Ajmo, veliki aplauz, nešto. Ovdje svira neke srećne pesme o ljubavi koja večno traje. Bolje mu je da za uvek učuti, nesvješno me sanice ne daje. Stani za leto, biću našu ponoć, ide život, ali staje srce. Ne tešite me, gorko vino dajte, gorko vino zna na slovo kuse. Ej, tu za rođendan, ako ljubav može da se kupi, i ostavite me u suzama, ja nikom se neću da se ljutim. Poklonite mi nju za rođendan, jer makar vidim se ljudi, znam što je i neverna, a poklonu se ne gleda u oči. Kod ove svira neke srećne pesme, s kojim pravom nesreću mi kvari. Ja došao sam tu da ne miru patim, neće bez ma promeniti stvari. Stani za leto, biću vašu ponoć, ide život, ali staje srce. Ne tešite me, gorko mi ga dajte, gorko mi ga za nas malo kuse. Ej, cugo, poklonite mi nju za rođendan, ako ljubav može da se kupi, i ostavite me u suzama, da mi ko sam neću da se ljutim. Poklonite mi nju za rođendan, da je vidim makar ove noći. Znam da loša je i neverna, a poklonu se ne gleda u oči. Bravo! Slušam, Matiću, ste zadnji svi koje su dobili ozbilja poklon. A sada je vreme da predstavim i ono čime će se poslužiti moji dragi gosti tokom emisije. Svi gledaju i kažu, mnogo kolača na stolu, Suzana već... Jao i previše. Za nama naravno specijal iz Pančeva. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Opčinili ste moje gosti i ove nedelje. Da. Šta ste nam pripremili? Mi smo poslastičarnica iz Pančeva specijal. Nalazimo se na tri lokacije. Prva lokacija je u Beogradu na Zvezdari i dve poslastičarnice su u Pančevu. Jedna na Kotežu 2, jedna u tržnom centru u Pančevu. Što se tiče našeg asortimana, mi se bavimo izradom torti, kolača, slanih zaloga, cateringa. U stvari, možete da poručite sve. Mi smo tu da vaše želje ispunimo i vaše očekivanja. Vidim da ste zaista sjajno spremili i da svega ima. Da, ovo je dečji program, znači mogu da se poruče dečje torte, mladine torte, svečane, za svakog po nešto ima. Imamo postni program, imamo program bez glutena,
Tako da ovaj, mislim samo da... Samo da dođemo u specijal, da se zasladimo da. I da uživamo. Da. Morat ćemo napravimo neku svadbu za Milicu, pa može, ćemo onda može. Da vidimo šta može ćemo sve da dobiti u specijal. Možemo i da se pohvalimo našim širokim asortimanom. Mi svakog dana u poslastičari imamo po 15 vrsta torti koji su na raspolaganju da probaju i da uživaju u njima. Ja verujem da će uživati u ovoj emisiji, a svi koji nas gledaju, verujem da će već ukoliko, ako radite nedeljom, pohitati posle naše emisije. Radimo svakog dana. To ćemo ih na kraju emisije pozvati gde tačno da dođu. Hvala vam za ovaj prvi deo. Pretpostavljam da ste spremili poklon. Naravno, za nekog od naših gledalaca. Za Nemanja, da, i Nemanja i Kaća i svi se javljaju za poklon, ali vidjet ćemo ko će dobiti. U svakom slučaju, evo, stigli smo i do Marije. Zdravo, dobro mi došla. Royal Spa. Jel tako, nešto što možemo svakome da predložimo, ko puno jede kolača, da dođe kod vas malo da smrša, da šeta i da uživa, jel tako, u prelepom ambijentu vašeg hotela. Wellness i Kongres Hotel sa 4 zvezdice Royal Spa nalazi se u banji Koviljači na samom ulazku od jedan od najlepših banjskih parkova u Srbiji. Ova hrana koju danas smo pripremili naravno dolazi iz našeg restorana. Naši gosti mogu uživati u internacionalnoj i nacionalnoj kuhinji, a mi se trudimo i akcenat stavljamo na nacionalnu kuhinju. Pa tako ću vam danas i predstaviti ovu dimljenu, rolovanu dimljenu pastrmku sa podrinskom garniturom. Inače, neka naša jela i nose nazive iz naše kraja. A posle ove divne hrane, svakako naša preporuka jeste naš Royal Wellness Center, gde se naši gosti mogu opustiti, a naravno i koristiti sve naše tretmane, ajde kažemo i za mršavljanje, ali i one za ulepšavanje. Tu je bazen zatvoren sa hidroaeromasažnim delom, svet sauna, finska sauna, ruska sauna, tursko kupatilo, takođe relaks zona, fitness sala, spoljašnji džakuzi i naravno veliki izbor masaža kako za lice tako za tijelo. Izvolio bi samo i Royal Aesthetic da je onako interesantan za dame, mogu vam reći da ga koristi muškarci koji u svom sastavu nudi lasersku epilaciju, ultrazvučnu kavitaciju i elektrostimulaciju. Sjajno, naravno, vi imate isto poklone za naše goste i oni sa nestrpljenjem očekuju da vide šta ih, naravno, šta će ih obradovati u emisiji. Dobar dan i vama, dobrodošli. Konoba akustik na 5 lokacija, da čujemo o čemu ćemo danas da pričamo. Konoba 32 akustik je lanac restorana koji postoji na 5 lokacija. Prvi restoran koji je otvoren je u Pančevu, potom Beograd, Sutomore, Zlatibor i naš najmlađi restoran u Kotoru. U našim restoranima se neguje duh tradicije, sluša se starogradska muzika i naravno domaća kuhinja. O našoj kuhinji će nešto više da vam kaže naša koleginica. Izvolite, šta ste nam pripremili? Na današnjem meniju imamo tradicionalno predjelo konobe akustik sa svim domaćim sušenim proizvodima i čuvenim beranskim sirom, punjene pečurke, naravno tu su i pileći kroketi, neizostavne pice, nije danas pica u bice da, na nemojte. Meniju. Da, nemojte. To je bilo pizzu. Za dan zaljubljenih. Da, picu, kapričozu i... Dela. To je iz konobe 32 iz Pančeva, konoba mač sa neizostavnom sezonskom salatom koju služimo na svim našim proslavama. Imamo neke naše specijalitete, to je čuretina sa njeguškim pršutom i sosom od belog vina i ruzmarina. Imamo konoba medaljone, naravno neizostavni dio su naši specijaliteti što se tiče roštilj mesa, roštilje na ćumur, sve domaće i za poslasticu smo donijeli slatke palačinke. Sjajno, veliki aplauz molim vas za sva, naravno, za dva restorana i sjajnu poslastičarnicu specijal iz Pančeva. A sada moram da vas pitam, stvarno želite da poklonite jednu tortu? Da, da, pa da poklonimo, hoćemo za nešto za devojčicu, pošto Nemanja ima devojčicu. Evo ja ću da ga iznenadim, da vidim kako će da reaguje, da će da se malo poraspoloži. Nemanja, evo izvoli za tvoju devojčicu, jel može meda? Za Mašu jedan meda. Evo, izvolite mikrofon, veliki aplauz, poslastičarnica specijal Pančevo. Ne bi nema, kad dobiješ čerku, dobit ćeš tortu. Evo, kaže Nemanja, kada dobiješ Mašu, dobit ćeš tortu, ali ne, kad će dobit ćeš i ti tortu, ali ovoga puta ne dečiju, već i neku drugu. Ali može umesto Mašu. Da. Evo, slađe je uvek duhovita. E, dobro. I evo, naravno, u priči nikad kraje. Uživili smo u sjajnoj muzičkoj igri i da vas posetim G132 Power, antioksidant, generalni sponsor emisije Nedeljnog popodneva, a sada uživamo u još jednoj pesmi. U pitanju je, naravno, nova pesma Katarina Grujić. Thank you.
tom ne pogreši si. Ti si dokaz kuda ide ovaj sled. Ti nisi čovek, ti si greška. Nikad stane ova vrteška. Vidjet ćemo ko je kome tu. Jači bol, jači bol. Za tebe sam se borila. Ko da sam te rodila. A nije srce ničija. Zašto bih se stidela, što sam svoj dočekala red, da me razbiješ ko čašu o led. Ti si dokaz kuda ide ovaj sled. Ti nisi čovek, ti si greška. I kad stane ova vrteška, vidjet ćemo ko je kome tu. Jači bol, jači bol. Za tebe sam se borila. Greška. I kad stane ova vrteška, vidjet ćemo ko je kome tu. Jači bol, jači bol. Za tebe sam se borila, ko da sam te rodila. A nije srce ničija, kolevka za bol. Ti nisi čovek, ti si greška. I kad stane ova vrteška, vidjet ćemo ko je kome tu. Jači bol, jači bol. Za tebe sam se borila. Evo, ovako sam odlučila da na vruću stolicu idu dve dame. Katarina Grujić i Milica. Može. Sedite, mi ćemo dobro da vas izrešetamo svim pitanjima. Stari iskusnije, Suzana, spremi se da pitaš sve što ti interesuje. I naravno, polako uz ovako lepu muziku, sjajne restorane i dobar bend da se rastajemo za nedeljno popodne. Kaći, izvoli, tvoje mesto je ovde. Izvoli, sedi, aha, publika, ja ohrabrite ih malo. Bravo, bravo. Evo, Nemanja, mikrofon. Evo, mikrofon je vaš, a ja prepuštam palicu mojoj koleginici, jer ja danas imam pomoć. Suzana, izvoli. Branim. Šta je pitala ove dve dame? Jedna je srećno zaljubljena u dugoj vezi. Druga, pitanje odmah možemo. Druga, nesrećna godinama, nema dečka. Bave se istim poslom. Koja je starija od vas dve? Ja 24. Pa ja ću sad uskoro. Ja ću maju, ja sam stavio. Ja u avgust. Ja znači kad je starija, saznali smo. Dobro. Da li se farbate istom farbom za kosu? Ne. Ne farbam se. Ti se uopšte ne farbaš? Ne, ja se farbam. A ti se farbaš, ali vrlo vam je slična boja kose. Pa ja bih rekla da jedno za šest boj sam ja stamnija. Ali dobro, pod reći ćemo da je slično. Reći ćete da je slično, dobro. Mogu ja da pitam nešto Milicu? Pitaj, ajde. Ti možeš šta sve. Kažeš na ovo što je Slađa otpevala, ostavljena, ja nemam nikoga. Nadam se da je samo u pesmi Slađa. Tebi sam pevala, Bogu. A meni? Moje još. Da, nije tebi, ne, preskočit ćemo tebe danas u tom telu. Da. Bićemo dobri danas. Da. Ja ću pitati Katarinu, eto, pa, pošto vidim da svi nešto čekaju. Pa, da. Da li bi se možda ponovo nekada u nekom životu vratila u neki reality? Iskreno, nikada više. Stvarno, ja sam na toj farmi pet bila 4 meseca posljednjeg dana ćuti. I bilo je jako teško i još sam se gojila 12 kg, tako da baš zbog toga ne bi više nikom... Ako bre, kad nemate šta da jedete... Pa boga mi, i stres i to sve, tako da... Ja sam mislila da vi svi tamo skidate kilažu, a vi je u stvari pakujete. Ja sam očinila jela zemlju. Ti si jela na nervnoj bazi. Da, da. 8 kg. On je rekao 8 kg, pošto nema mikrofon.
8 kilograma je smršao. Evo još jedno pitanje za, dok ne stigne, za Katarinu. Da li si dečka našla posle farme ili pre farme? A? Našla je i posle farme, imala je dečka na farme. Da, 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 i posle farme. Ne, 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 ovo je od februara 2015. godine. Znači, izdržao je sve. 2013. godine sam bila na farmi. 2013. dobro. Znači, poučena tim iskustvom, rešila si da se skrasiš i da nađeš dečka i da sa njim ostaneš. Tako je. I mislim da sam pronašla to. Ti si visoka 182, koliko je on visok? 196. Lele! Sve je ja mogu i 20, opet nisam više od njega, tako da odlično. Tako da je odlično. Jel ti voliš, Milice, visoke momke? Zobićite me, molim vas. Zašto mi? Voliš visoke devojke, mislim, šta više? Ma bilo kakav, neka dođe za početak. Uči da ti odmah kažem, iskusne žene kažu da sve što je ovim velikim, to je sve koncentrisano i ovim malim. Prema tome, nemoj mnogo da se misliš kad ti priđe neki koji je tvoje visine. Ne, dobro. Evo, dobro. Ajde, Gorane. Gorane, možeš li da se vratiš u njihove godine i da pitaš nešto što bi njima bilo interesantno ili zanimljivo? Ja ne znam, toliko su slatke obe. Mislim da ih čeka ozbiljna karijera. Zaista, nešto su tu, ali stvarno, već imaju ozbiljne hitove, ozbiljnu priču, tako da... se vratim u ovoj godini, ne znam, dobro, možda malo prenevo drugačije. Ali, prvo bi Milicu pitao, da li moguće su tolike kukavice ti muškarci danas, da li beže, da li ne prilaze, da li ih nema dovoljno? Ili je probirljiva. Ili si mnogo probirljiva. Nije mi dobro, definitivno. Moraš da odgovoriš. Moraš da odgovoriš. Ajde, šapnite joj nešto. Ajde, pomozite da vas. Ne znam, Gorane, što da ti kažem. Evo, ne znam. Da li su muškarci drugačiji bili u tvoje vreme? Da su bili. Drugačiji muškarci, slobodniji u neko... Kako su tebi prilazili, na primjer? Pa iskreno... Slađa je jako nesprašena na ovom času. Iskreno ti bude, bilo je i toga. Slađa, ti pratiš nastav. Da, slađa. Ne, ono je psihički dobro, s obzirom da smo sutra propitujem. Kad se vam predstavite, ja odlepim. Zato si dobro od mene. Ne znam, ali verovatno ona tip žena od koje muškarci malo beže. Zašto? Plaše se, pa ne znam. Pa dobro, ti si muškarac. Zato što je uspešna, zato što je, ne znam, ima takvu energiju neku, moguće, ne znam. Uspešna, nestašna, rastošna, šta hoćeš treću reč, nemam da ti kažem. To ne znam, ali to je verovatno razlog. Dobro, Suzana, i ti si bila uspešna, raskošna, nestašna, a nisi bila duže samo dva dana. Pa jes, pa ne znam, nešto se promenilo možda kod muškaraca. Pa moguće. Možda su, pazi, muškarci u moje vreme su bili neuporedivo bolji, ja moram to da kažem. Ne mogu se ljutiti, mi sad ovde mladi, ali, brate, mili, to su bili frajeri. I bilo ih je ko pleve. A onda došle mobilizacije, sankcije i ostalo i frajeri pobegli. I ovo što je ostalo i oni se podelili na dva tabora. I ajde sad ti po teoriji velikih brojeva kako da nađeš frajera. Evo vi kakva devojka sama. Da. Evo, Suzana je sve statistički izračunala. Statistika! Šta dešava? Više nas brojevi. Ali, da vidimo... SMS na 13.13. Da, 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 sve, sve. I koren je izvukla i sve ostalo. Evo, da uzmemo za čas mikrofon da vidimo šta će Nemanja da pita svoje koleginice. Ste nastupali i radili zajedno? Se poznajete malo? Poznajemo se, da, naravno se poznajem. Pa evo, da pitam, na primjer, Katarinu. Spremaš novu pesmu, kad izlazi nešto novo, spot neki, nešto. Hvala vam puno na pitanju. Novu pesmu će raditi opet Damir Hrlanović, Marina Tucaković. Ja se nadam da će jedno za mesec ili dva meseca izaći i da će da dostigne uspeh kao moje prošle tri pesme. Hvala. Evo, odlično. Pitanje za Milicu. A za Milicu, pa ne znam, recimo što je, nismo do sad pitali, da li imaš dečka možda? Nemoj, molim te više, ne, ne, ne. Meni je žao da javnost ostane u neizvestnosti i uskreti. Ne, ali Nemanja sve vreme pokušava da isprovocira Milicu i da kaže da je sve to marketing, ali neko ko će sigurno sve to da prepozna, to je neko ko su mnogo ućutao. Aco, šta tebi iskustvo govori? Nemanja, možda ti treba farma da uđeš. Šta tebi iskustvo govori? Evo mogu ja da pitam ovako. Kaća, šta ti piše
nadlaklici. To sam je tetovaža. Ja malo prepitala. Da, i... Vratite mi mikrofon. To je tetovaža, tako. A pitanje i za Milicu, zašto nema tetovažu? Piše na engleskom što me novišti to me ojača, a inače imam 12 tetovaža. 12 tetovaža? Da. A evo, to je stvarno impozantno. Ne, 13, 13 je baksuzna, poće onda 14, parno ne valja, e onda na 15 se zaustavlja. Dobro, Milice, ti nemaš tetovažu. Imam jednu. Imaš? Da. Da, dobro, ali to je nešto... Ja kad se sad nisam šlogirao. Zašto? Kaže, Slađa, znam, ja videla sam. Dečka, Slađa, videla tetovažu. Slađa ima paravan, taj brak. Dobro, Slađa, otkri nam kakva je tetovaža, Milicina. Stvarno ne mogu. Stvarno ne možeš. Ne mogu, majkin. Topsi, ja ću da vam kažem, jako je lepa. Opa, i ti znaš. A za granice na mene. Slađi, ako do sad ne imala dečka od ove, misli, neće se. Sigurno. Dobro, u svakom slučaju... Ima jedna... Samo reci, Sale. Ima jedna anegdota, jedan naš zajednički prijatelj, Goranov i moj, nećemo sad imenovati ko je, on je stalno išao na Tajland i svaki put kad ode uradi po jednu, dve tetovaže. I nije se ženio dugo, ono živeo je momački, do neke 46. godine otprilike i sad upozna sadašnju suprugu, ona u to vreme ima nekih 26 godina i sad oni su jedno vreme u vezi i ona saopštava ocu, kaže, tata, ja bi se udala, znaš, došao bi momak večeras kod nas, eto, rečili smo da se uzmemo, da pravimo svadbu, kaže njoj otac, dobro, ćero, samo da nije matoriste, to je. I to se obično tako i desi u životu. Ali oni su super, to su, znaš ko mi se zna. Sve čega se plašiš, to te stigne. Dobro, je li bilo nečega čega ste se plašili da će vam se desiti i da vam se desilo? Što niste želeli da vam se desi, a desilo vam se? Ja sam se uvek iskreno plašila tih saobraćajnih nezgoda i imala sam jednu takvu. Eto, to mi je neko loše iskustvo, ali sam naučila nešto pametno, a to je da treba malo u životu usporiti kada krene prebrzo. Dobro, Kaća. Mudro, mudro. Što se mene tiče, ja sam, da kažem, sam se plašila nešto da se ne desi mom glasu i upravo se i desilo da sam morala da idem na operaciju glasnih žica. To je trajalo oporavak tih godinu dana, to je stvarno jedan najteži period za mene, ali eto, oporavila sam se, da su sreću, hvala Bogu i... Nastavljamo dalje. Nastavljate dalje. I evo, za kraj, da vas više ne mučimo, pošto niste... Ajde što jedemo, brate. Da, da jedete, bit ćete svi onda bolje raspoloženi. Kako sebe vidite za 10 godina? Da jedemo. Milice? Milica je u vezi. Kada ne ostavi dečko, Milica ne nađe dečka, da sve odemo u vezi. E, dobro, valjda nećemo, šalimo se, ne, ali stvarno, šta je ono što bi poželjela, naravno, kako vidiš sebe za 10 godina? Pa, živu, zdravu, nasmijenu i da budem okružena normalnim ljudima i da mi ostanu ovi prijatelji koje sam stekla, možda poneki i novi se pojavi. Sa dečkom ili sa mužem za 10 godina, ali svakako sa tom jačom polovinom koja će moći da prati mene ovako kakva jesam. Tako, ajde, deke ti se ispuni. Sale nam se smeje, Sale. Kažem, pa da mi dođete ponovo u arenu. Tako je. Da, znaš, jeste, to je za 15. Kaća, ti? Pa šta znam, eto... Ja bi se isto složila i da ostanu i svi ti prijatelji i zdravlje, naravno, pre svega da me služi da više za tih 10 godina, bar se nadam da se neće vratiti taj isti period koji mi se desio sa glasom. Tako da očekujem da za 10 godina da ću upola, bar upola dostići karijeru kao Saša Matić, Slađa, Goran, Nemanje, svi, bar pola, eto da kažem, te neke karijere i ja ću biti prezadovoljna. Da. Ono što sam primetila, što mi je jako drago, a to je da među mladim pevačicama zaista nema nikakve sujete. Vi ste sve drugarice, svi se lepo družite, slažete. Pa evo vidite. Je to ovako samo za oko kamere ili je to iskreno i privatno se... Pa što me tiče, sada mi Milice da je tako. Jeste su novinari svašta pisali, ali to je to samo da kažem marketiški njihov trik i to je to. I to je to. Milice, ti nisi kim nisi u svađi, lepo se družite, nema sujete. Ja sam poznata po tome da stvarno dosta sam posvećena poslu
i onda sam jedna od onih koja voli da vidi kada neko napreduje i kada ulaže i raduje se svačijem uspehu. Lepo, veliki aplauz naravno za ove dve sjajne dame. Mi uživamo još jednoj muzičkoj numeri. Idemo u restoran da probamo sve specijalitete i da podelimo mojim dragim gostima poklon. Ne zaboravi
prestala, prevarila i nestala. Moja tuga ima krila, naći će te ma gde bila, ne zaboravi, ne zaboravi. Sjećaš li se naših snova što smo sanjali? Sjećaš li se svih planova, a mnogo smo imali? Volela si pa prestala, prevarila i nestala. Moja tuga ima krila, naći će te ma gde bila, ne zaboravi, ne zaboravi. Volela si pa prestala, prevarila i nestala. Moja tuga ima krila, naći će te ma gde bila, ne zaboravi, ne zaboravi. Ne zaboravi, ne zaboravi. Sve smo rekli vezano za koncert, lepo smo se nasmijali, odlično. Tako, 8. marta se družimo u Beogradskoj areni i svi oni koji nisu mogli kupiti karte za Beogradsku arenu, vidimo se 9. marta u Sava centru. Ja se nadam da će i 9. marta biti rasprodat. Uskoro, Gorane, si u areni 8. Naravno. Ili puštaš samo ženu? S porodicom, ne. S porodicom sam s velikim zadovoljstvom u areni, tako da... Uživam. Uživate, odlično. Milice, si gošća ili nisi? Ne, ja dolazim da uživam. Dolaziš da uživaš, dobro, šta tebe očekuje? Već su mi se najavile Aleksandra Pursać i Milica. Tako, nečim smo saznale da praviš koncert. Od novembra znam da će se vas dve doći. Dobro, znači ništa, nema plaćanja karata, sve gratis, kolege. A kolega, meni je čast da mi dođe kolega. Svakako. Jeste. Milice, tvoji planovi? Nekom Japa. Bićeš osmog na koncertu kod Saše. Naravno, sa velikim zadovoljstvom. A kasnije šta ti čeka od nastupa? Jer cenim rad Saše Matića, mislim zaista da je veliki umetnik i čim smo saznali kada je koncert, čim nam je jedna ptičica rekla, mi smo zvale sa mojom koleginicom i uzele slobodnu subotu. Suzana, šta tebe očekuje? Radiš tvoju emisiju? Ja radim moju emisiju. Suzanin izbor ide punom parom. Putujemo, radimo priloge i trudimo se da se jako lepo provedemo pritom. Dobro. Milicu ću da zovnem jedan dan u emisiju koja nije utorkom, tako da nemoj da prijeđa. Ne, ne, ne. Dobro, desi se i... Ne moram da uzmeš slobodno da uzmeš. I drago mi je što sam danas bila ovde sa vama, jer baš smo se lepo proveli. Jeste, lepo smo se proveli, lepo smo se nasmejali, ja verujem da smo zabavili naše drage gledalce. Kaća, evo, mikrofon je kod Nemanje, može i Nemanja prvi, nije nikakav problem. Ne može, sad ja pustim dženko damu. Ja nastavim sa promocijom pesme Greška, eto, nju nastavljamo da pevamo, a uskoro se nadam za dva meseca da će, Milica me zbunjuje stvarno, ne stvarno. Nemojte sad dva meseca, ne za dve nedelje, za dva meseca će da izađe četvrta pesma. Ali utorak, bit će utorak. Ali mi bude utorak, to će se pevati u subotu. I ovo, eto, čekam uskoro novu pesmu i vidjet ćemo kako će se proći. Odlično, Slađo, dobro si.
Ne treba im mikrofon. Da, nije loše. Stvarno, da se još jednom zahvalim i mnogo mi je drago što sam baš danas ovdje, baš sa ovim ljudima. Milicu posebno volim, ali ne najiskrenije stvar. Jeste da nije danas bila nešto baš, ali dobro, super. Bila je odlična. Ti si bila nemirna jedinica iz Vlada. Bila je odlična, ja ne znam što je. Šalim se, Milica je sjajna kao i uvijek i malo smo se danas šalili, bilo je vrlo interesantno. Kod mene puno toga novog, ali ja se nadam da u sljedećoj emisiji, kad me budeš ponovo zvala, da ću predstaviti sve to novo što će uskoro se desi, nove pesme, novi spotovi, nešto baš novo. Jedno čekam, zaista. I tad ćeš drugi put da dođeš kod mene u emisiju kao udata. Da, drugi. To će biti čak tri nedelje. Za tri nedelje. Nemanja, promocija nove pesme. Mogu ja nešto da klađu, ako nije problem, samo kaže za svoju pesmu, pa ti. Ajde. Hvala ti. Ovo je šala na stranu. Bilo je stvarno lepo, super ekipa danas. Malo smo se smijali, šali, nećeš nam zameriti. Daleko od toga. Da. Ništa, promocija nove pesme koja se zove Ne zaboravi i snimam spot sutra za istu, tako da eto, pozvaćeš me naravno i za premijeru spot. Naravno, sa velikim zadovoljstvom, ja uvijek volim kada mi dođeš u emisiju. Gorane, vidim gdje ćeš biti 8. marta, tako i ti u loži. Jeste, posle toga ćemo se provodimo malo i tako. I tako. Sve, bilo mi je jako prijatno danas. I meni isto sa vama. I drago mi je da smo se družili. Sale, držimo pesnice, želimo ti sve najlepše. I naravno, još jednu arenu do kraja godine. Da može? Pa do kraja godine ne, ali neka prođe malo vreme pa će biti sigurno. Ali nemoj da prođe 15 godina. Pa da svakih 15 slavimo. Nećemo. A sada je vreme da najavim sljedeću muzičku numeru. Sam Bog, ja umirem, ja letim, s tobom ovaj osjećaj ne prolazi, ne bledi, na meni bela košulja, odelo, jer ovo veče moje je opelo, u oku suze sjaj i jedan zagrljaj za kraj. Stavljam ti sve, svoje ime, svoje grešne godine. Znam da voli, a ne krivi me za kraj. Nemoj nikada da voliš kao ja. Milo, milo moje, ostavljam ti sve. Ne dozvoli da se tuga ubije. Budi svoja ti i budi najljepša, a za oboje ću plakati ja. Ko prvi put, ja volim te. Bez reći, ko da zemljom ne hodam, a rastanak nam preti, da meni bela košulja odelo, jer ovo veče moje je opelo, u oku suze sjaj i jedan zagrljaj za kraj. Stavljam ti sve, svoje ime, svoje grešne godine. Znam da voli, a ne krivi me za kraj. Nemoj nikada da voliš kao ja. Milo, milo moje, ostavljam ti sve. Ne dozvoli da se tuga ubije. Budi svoja ti i budi najljepša, a za oboje ću plakati ja. Ostavljam ti sve, svoje ime, svoje grešne godine, znam da bolje.
ne krivi me za kraj. Nemoj nikada da voliš kao ja. Milo, milo moje, ostavljam ti sve. Ne dozvoli da te tuga ubije. Budi svoja ti i budi najljepša. A za oboje ću plakati ja. Moji gosti, pre nego što završimo emisiju, da ja Saši naravno dam njegov poklon. Evo, ja ću ovako, molim vas jedan veliki aplauz za specijali za Royal Spa. Taman sam htjela da ukradem jednu jagodu odatle. Evo, Sale, evo izvoli, sjajna torta za tebe, hvala, naravno lep. I voucher za tebe i za suprugu, hvala, da zajedno provedete divan i nezaboravan vikend. Dragi moji gledalci, nadam se da ste vi uživali u ovoj emisiji podjednako koliko i ja i moji sjajni gosti. Ja vas pozdravljam, ostanite uz televiziju Pink u ovako velikom broju kao i svake nedelje i na kraju uživamo u još jednoj numeri. Prijatno i doviđenja, vidimo se ponovo za 7 dana u isto vreme, na istom mestu. Prijatno. Sam tvoj, to te sve više nemam. Ne radi mi to, kad jedina si, jedina si. Ne prizivaj bol, ne ostavljaj me samu. Jer tuga je tu, znam da ima me u planu. Ne prizivaj bol, da ne čuje zlo. Jer plaši me to. Svako je u svome svetu. Ni ovaj grad, ni ove noći mene nikad neće proći. Ne, ne, ne slušaj priče. Ma šta bude sutra, bit će. Ne, ne, ne vidim druge. Samo tebe usne ljube. Zagrli me i ne traži istinu u ovoj laži. Ne radi mi to, ne brani mi da živim, jer samo sam tvoj, pod ovim nebom sivim. Ne radi mi to, kad jedina si, jedina si. Ne prizivaj bol, umorna sam od samoće, a tuga je tu, i kad neće mene hoće. Ne prizivaj bol, da ne čuje zlo, jer plaši me to. Kad svako je u svome svetu, ni ovaj grad, ni ove noći mene nikad neće proći. Ne, ne, ne slušaj priče. Ma šta bude sutra, bit će. Ne, ne, ne vidim druge. Samo tebe usne ljube. Zagrli me i ne traži istinu u ovoj laži. Ove noći mene nikad neće proći. Ne, ne, ne slušaj priče. Ma šta bude sutra, bit će. Ne, ne, ne vidim druge.
Sponzor emisije Imunomodulatori i Antioksidans G132. Čuvar zdravlja cele porodice.